别过目呀，别记载。Ne bih da spojlem ništa, ali nisam nikad igrao ništa slično. A i uvek je to izazov, kad igrate nešto što zaista niste igrali. Zgajić je zaista nešto drugo. Iz prostog razloga što nam je ostavljeno da mi sami kreiramo sudbine svojih likova i zaplete. Tako da sam ja prvi put, verovatno u nečemu što sam snimao, učestvovao u kreiranju dakle svog lika i onoga što će se njemu desiti. Konačno se ide na kvalitet, a ne ide se na kvantitet, pošto se sad nije vodilo računa o kvalitetu, nego se vode računa da se nešto to prosto snimi. Pa bojim se da ako bilo šta otkrijemo, da smo pokvarili priču. Su lepši?